Fudbal je važniji od litijuma, bit će vam litijum. Da li ćete posle se rađate sa tri ruke, dve glave, 11 prstiju i tako, mislim, kakve to sad veze ima. Onda kad bude to krenulo, vi gledajte fudbal. Mislim, tako. E, a bit će dobri stadioni. Biće odlično. Ja sam i to, ja sam to i hteo, Aco, da predložim za kraj ovog dela naše priče, pošto sam čuo oprečne informacije, te nije to baš toliko veliko nalazište Jadar. A onda vidim, čak je 12. najveće nalazište na svetu. Pa onda čujem, ima više, kaže, ima u Srbiji još više litijuma na jednom mestu. Gde? Bor i Majdanpek. I sad, kad uhvate lepo liniju, ja sam to hteo da predložim, znači da uhvate lepo od Majevice, pa teraj onda preko Loznice i Jadra, sve do Bora i Majdanpeka, teraj tamo samo, ako da ovaj, kako se zove, nešto moraju ne... Moraju samo Beograd da zaobiđu. Pa to da ne pokvare onaj nacionalni stadion, pusti, da on će da izađe. Da ide samo južnije od Beograda, to je bitno. Jeste, jeste. Da ne pokvare onaj nacionalni stadion, on će da izađe na više od milijardu i da posle ne možemo ni to ovim letećim taksijima, što će da dođu, i posle Expa odma, će da dođu leteći taksi i tu će da budu i fabrike, ovih bate odmah ga napuniš tu i letiš direktno letećim taksijem, spuštaju te na nacionalni stadion da gledamo svi lepo, Pixi će i dalje da bude selektor, svi će da budu tu, da gledamo lepo fudbal. Ali ja sam čuo, samo da ti kažem nešto, ja sam čuo da je najveće nalazište, to se krije, tamo baš gde je Beograd na vodi. I tu bi trebalo Rio Tinto da malo prekopa. Tu bi trebalo da prekopa. Yes. Da i suši. Prema mojim saznanjima. Da, ja sam tako čuo. Kaže da postoje neka istraživanja švedskih i danskih kompanija i da su najveće nalazišta litijuma zapravo podno Beograda na vodi. Dobrodošli na Tribaliju Global. Pričat ćemo o mnogo toga, najviše o tome zašto je fudbal važniji od litijuma, a evo vidjet ćete i sami da prvi put ovako radimo emisiju. Zašto? Pa zato što su napolju velike vrućine i mi smo odlučili da u ovim teslinim danima zapravo uradimo prenos slike na daljinu. Toliko je vruće da ja i Aca nismo mogli jedan kod drugog da dođemo, a tu živimo na kilometar i po, daj Bože da ima i toliko. Aco, pa ima dva. Ima dva? Ima dva kilometra, da. Dobro. Ima dva kilometra, ali povoda ima više. Ti si hteo da pričaš o Montevideu. Jeste. Ispravno si razmišljao, sa obzirom da je fudbal ubedljivo najvažnija tema, važnija od života, važnija od prekopavanja Srbije, važnija od rudnika litijuma, od toga šta nam se zapravo sprema, jer takve prioritete je odredio srpski svet. I oni su jednostavno zacrtali svoje sisteme kako, eto, medijski i na svaki drugi način da skuvaju žabu i da se jednostavno dođe do toga da najvažnije teme budu fudbal i tako povremene neke kao afere, onda povremeno nam ubace neki lažni nacionalizam na neki ubace, lažne probleme oko nekakvih rezolucija. Videli smo svi, mi smo objašnjavali ljudima da toga nema ništa, da je to besmisleno, da nikakva opasnost ne preti Srbiji, da je to jedna laž, da se za te laži kriju nekakve druge namere i tako dalje i tako dalje. I što se naravno ispostavilo kao tačno, naravno ti i ja smo kao i obično trpeli raznu štetu, razne napade, nanosili sami sebi štetu na mnogo načina, pričat ćemo nešto malo i o tome. Ali eto, možda za početak je dobro da ti kažeš što si ti hteo da pričaš o Montevideu, mada ja mislim da o Montevideu treba da se priča na kraju, iako je fudbal važniji od života i dobro. Od litijuma. Pa ja sam hteo da pričam o kako se zove Montevideu, zašto? Pa zato što je, što rekao, mi smo ispričali naše priče koje smo imali... Podseti ljude kako se zove emisija. Dobar je naslov. Litijum Efendija. Litijum Efendija. Tu smo celu priču... Milorad Dodik, Litijum Efendija. Jeste, Litijum Efendija. Pošto ovde je Litijum Ban,
A ovaj ovamo je Litium Efendija. Kao crven ban i pendrek Efendija. Da, pa sad ja moram se smijem na to, jer nama je ostalo samo da se smijemo i mi još jedino možemo da se posprdamo s tim. Dok smo pričali ozbiljno, što kaže Aca, naneli smo sebi, aj sada ne kukamo, ne procenjuju štetu. Ali dobro. Ne, najluđe je što su pojedini ono bezmozgovići i ono ljudi, ne znam kako da ih okarakterišem, mislim, meni ih je na kraju krajeva i žao, jer mislim, teško je živeti sa četvrt mozga, nas optuživali da smo, ne znam šta, izdajnici neki, nešto, razumeš, što smo ljudima rekli otvoreno kako stvari stoje oko te rezolucije, da to nema ni veze, da je trebalo smanjiti uopšte bilo kakvu tenziju, bilo kakvu galamu oko toga, da praktično je trebalo ignorisati praktično celu tu priču, to je bilo u stvari najpametnije što je Srbija trebalo da uradi. Umesto toga, oni su zapravo tome dali najveću mogući značaj u svetu, čovječe, napravili su svetsku priču od toga, jer onim lobiranjem, sveđaš, ona lobiranja, pa ti si celu Ujedinjene nacije si digao na glavačke. Čekaj malo, se sećaš ti, to je bilo neposredno posle toga. Kad smo ovde u gradu, mislim, to nije bio običaj ovde u gradu, kad smo videli ljude koji čekaju neku, da li je bila fudbalska utakmica naša ili kakva, ogrnute zastavama, grickaju nokte, nervozni, kao da nije reč, bre, čoveče, o sportu, na kraj krajeva neće prvi put da izgubimo, svaki put kad smo otišli na neko takmičenje, izgubili smo. To je vrlo važno reći u ovoj emisiji, ali mislim da je prvo, pre toga treba reći ljudima da mogu da kupe knjige, ti sad stavi tamo mail preko ekrana da piše, mada znaju da je to srpska prodavnica, gmail.com, i da je to jedan od načina kako mogu da pomognu rad naše produkcije, znači, eto, kupovinom knjiga i što za sebe, što na poklon ljudima, jer to su knjige koje treba da ima svaka srpska kuća. Ajde da sad ja ne hvalim samog sebe, ali realno gledano, to je nešto što treba na kraju krajeva da ostane makar pokolenjima koja će valjda da budu bolje i pametnija od onih prethodnih i od ovih naših. Ali, kažem, eto, stvorena je ta psihoza koja se odrazila i na celu naciju. Jer mi smo po prvi put imali u svim sferama društva napravljenu toliko jaku psihozu da ljudi zaista poveruju propagandnoj vlasti, a tome su najviše doprineli stvarno nemam reč, ajde izbjegavam zbog YouTube-a da nešto iz svog repertoara kažem, tamo profesionalni Srbi. Profesionalni Srbi, oni Knežević, Dajković, znači to su stvarno ljudi koji su svaki ono integritet, ja ne znam, mislim, ono je stvarno tužno i smešno, mislim, onda, znači, jer on je uspeo praktično preko te udbopatriotskih tih, da kažemo, krugova, je uspeo da stvori jednu unisonost, kao ako svi kažu da je to tako kako on priča, pa sad ta priča je i o raskopavanju Srbije, je tako? A ja bih pitao Kneževića što to ne predloži dole, tamo gde on živi, pa da vidimo kako bi dole prošao. Znači, on sada uspeva preko te udbopatriotske opozicije, udbopatriotske te srbadije, kako bi to nazvao, neke, znači, tih profesionalnih Srba, on zapravo uspeva da stvori jednu harmoniju, jedno milozvučje u kome kao, eto, ako svi oni kažu, to je sigurno istina. I oni su sada praktično izmenili svest ljudi, uspeli su da izmene svest ljudi, čak i jednog broja ljudi koji prati recimo naš kanal ili slične kanale. Jer jednostavno ljudi nisu uspeli da se odupru toj propagandi, smatrajući pa šta to pričaju neki Igor i Jaca tamo, šta su oni, ko su oni, valjda je ovo tačno što pričaju ovi, ali tako, sa svih medija, ono, ne postavljajući pitanje, čekaj, čoveče, pa ako je išta što radi taj establishment, normalno i dobro. Pa jel bi ovoj zemlji vada dobro išlo, čoveče? Če, da su oni dobronamerni prema ovoj zemlji, pa vada bi ovoj zemlji nešto dobro išlo i nešto bi se dobro desilo. Znači, sve ide u katastrofu, potpuno, razumeš, ali
ljudi i dalje percepiraju, ali to je priča o autoritetu funkcije i autoritetu vlasti. Znači, odatle to ide, jer jednostavno, jedno je kad saopštavaš nešto iz ove moje spavaće dnevne, radne i svih drugih soba, to je sve ovde u istom ovom prostoru, a drugo, i ti iz tvog, a drugo je kad neko saopštava to, je tako, sa neke nacionalne frekvencije, sa neke govornice, iz neke skupštine ili već nekog predsjedništva i tako dalje. Doduše, oni su birali i vinograd, njih trojica su bili i krili se po vinogradu, pravili tamo kao eto, valjda šta su hteli da kažu, da ih neko prisluškuje, nemam pojma, pa u vinogradu se to ne čuje, valjda se od vinove loze odbijaju avaksi i oni sateliti, oni ne mogu da snimaju u vinogradu. Čekaj me, pa ti si napravio takav uvod, da je, ja ću da ti kažem da je, ja sam spremajući za ovaj naš razgovor našao da je nama zaista potreban, neophodan litijum karbonat. Zašto? Zašto? Evo sad ću ja ti pročitam. Slušaj sad ovo, pažljivo. Litijum karbonat je neorgansko hemijsko jedinjenje hemijske formule, nebitno. Soli litijuma spadaju u grupu antipsihotika, deluju antimanijski i stabilizuju afekt. Koriste se za sprečavanje oscilacije afekta kod manično-depresivne psihoze, odnosno bipolarnog poremećaja afekta. Ti razumeš sad? Zato Vučić hoće da kopa litijum. Pa naravno. Ja mislim da je to, nema šta drugo. Mi smo kolektivno u psihozi. Kako se uzima taj litijum protiv psihoze? Pa gledaj, nisam sad ja to... Oralno ili putem, ono, cetiva? Pa klapneš ga. Uzmeš. Sa vodicom. I pazi sad, ali ja mislim da si ti otišao, čoveče, predaleko. Mi smo, sećaš se kad smo bili u Loznici. I mi smo uradili pre svih tu emisiju o litijumu još tada. I kome nije bilo jasno, ja mislim da mu sigurno ni danas neće. Znaš šta je meni zanimljivo u celoj priči? Meni je zanimljivo u celoj priči što više niko nije kriv. Zašto? Pa to je bila, mi se sećamo, politička odluka, je li tako? Kopaćemo litijum, pa će to ne znam koliko milijardi, pa to je šansa za Srbiju, pa to je ovo, pa to je ono. E onda je bilo, a nećemo mi da kopamo litijum. Neće niko ovde da buši dok ne bude fabrika baterija litijumskih ovo ili ono. Pa je to stopirano. Danas, odnosno u trenucima kad mi snimamo ovu emisiju, imamo jasnu odluku Ustavnog suda da se kopa bre. Nema šta tu više. Šta sad mi... Našu državu, to treba ljudi da shvate, jer kao te ovaj traži da se kopa, te one, te kao zapad. Kakav zapad, čoveče? Kinezi imaju većinu, većinski vlasnici Rio Tinta i mislim taj Kinalko, što postoje dokumente za to, a ne samo to, nego generalno oni drže tipa 75 ili 80% svetske proizvodnje litijuma, pri čemu gledaju da iznesu sad tu proizvodnju iz Kine. Pa su, recimo, kaže Australija, pa jeste li u Australiji, 2/3, 3/4 drže Kinezi. A opet Kinezi, pošto su trgovci i pošto su zapravo treća strana u priči, oni rade i sa Rusima i sa Zapadom, znači svi su umešani. Ali ono što je luđe od svega, jeste da ovi prozapadni mediji napadaju kopanje litijuma, znači N1 i Nova S, a nama se objašnjava kako Zapad stoji iza toga. Znači, pazi, mislim, ja razumem da je ljudima ponekad teško nešto da shvate. Ali, prijatelju moju, ako ti ne razumeš to, da to se ne uklapa u priču, i ako, znači, svi vi znate da pričate Nova SS, N1 i tako dalje su ovakvi, onakvi, i jesu. A kako sad ne znate čiji su N1 i Nova S kad napadaju kopaj? Pa kako? Znači, televizije američkog establishmenta, onog, znači, anti-Trumpovskog, kako to oni napadaju, a taj establishment je kao za kopanje litijuma? Pa znači, nešto se tu ne uklapa. Tako, što znači da mi možemo da dođemo prosto indukcijom, dedukcijom i tako dalje, prosto logičkim jednim sravnjivanjem do jasnog zaključka da ovde, bre, privatnici rade.
Ovde rade privatnici, oni su svi privatnici. Hill je vlasnik deo obre, on je, on je privatna firma, čoveč. On samo podnese tamo neki izvešte, razumeš, ovima, razumeš? Ma da ne kvari posao. Pa to, znači, neki izvešte, a ovamo ovde radi privatno posao, razumeš, sa ovima i ovde svi imaju deal, ovo ti je kao, brate, Kazablanka, ono, razumeš? Znači, stvarno, pa ovo je stecište. Znači, ovde će zapravo na kraju ostati samo rudnici, Beograd i stadioni. Jeste. Ja sam to i hteo da predložim. I obaveštene službe. Znači, samo će on imati pravo na život ovde i na učešće u bilo kakvom javnom životu. Na posao, na, ne znam, na lečenje, na bilo šta. To je zapravo perspektiva. Ako se nešto ne promeni, a neće da se promeni, zašto? Evo i to da kažem, pa ti uzmi malo reč. Zato što je zaista fudbal, na primjer, postao važniji od litijuma, od života, to ću ponoviti više puta. Jer, na primjer, prvi put se dogodilo, mi 7 godina radimo ovaj posao na YouTube-u i, znači, ako neko poznaje statistike i kako se šta kreće na YouTube-u, to smo mi. I sada, zanimljivo je, znači, da se sem u nekim, za ovih 7 godina, sem u nekim ono situacijama kad si igralo neko finale, pa učestvuje, na primjer, košarkaška reprezentacija ili tako nešto, nije događalo da, recimo, enormno pada gledanost, na primjer, naših emisija u toku utakmice. Znači, to se dešavalo samo u nekim ono finalima, finala, nole, igra, neko finale ili tako nešto. A kad su u pitanju obične fudbalske utakmice, pogotovo tamo da ne igra srpska reprezentacija, ovaj, to se nikada nije dogodilo, naprotiv. I ne samo to, nego ljudi, kad god bismo mi te teme malo potegli da nešto pričamo malo i o sportu, opet u nekom socijalnom smislu, ovaj, sociološkom zapravo, ljudi bi nam čak i zamerili što se bavimo tim temama. Da bismo sada, posle ove kolektivnog ispiranja mozga sa srebrnicima, ludilima i tako dalje, došli zapravo dotle da su ljudi masovno gledali ovo prvenstvo, koje je verovatno najgore evropsko prvenstvo od kad pamtim, a pamtim od 80. godine, 76. godine, znači ti pamtiš još koju godinu duže, ubedljivo najgore, pa misliš, šta više reći nego da je ona engleska reprezentacija, onaj očaj, očaja, došao u finale. Šta mislim dalje da pričamo, i najveće bi zapravo bilo, što se kaže, save up bi bio da ga i osvoje na kraju, onako bangavi. I kažem, eto, prvi put se dogodilo, što znači da ovaj da je značajan deo naroda, pa i značajan deo naših gledalaca, prioritet ima u gledanju tih utakmica. Znači, to je nešto što će njihovu sudbinu opredeliti. I ja sam stvarno uzeo, zašto se baš raspričao, ali ne mogu da zaboravimo ono vre, onaj, ne znam kako da nazovem, ono biće što vodi Informer, koje je tamo pričalo kako je to, kaže, za Mađare, mađarska reprezentacija, kaže, naši, kaže, naši su izgubili, Mađari su ti naši, naši su, kaže, izgubili, loše su igrali, naši, Mađari su, kaže, naši. A dakle to ide? Pa ide u onu rezoluciju besmislenu, jer tamo je kao Mađarska nešto. Čeče, pa to je, mislim, aj uzmi ti pa da pričamo posle odakle to ide, uopšte to raskopavanje i sve to. Čekaj malo, čekaj, slatko si me da smeo, evo sad ću ja tebe. Budući, ajde da se nadovežem na ovu Acinu priču. Znači, Kinezi kopaju Boliviju. U Boliviju su vam velika nalazišta litijuma. Ja stavim, verovali i ne, Acu, stavim kao objavu dokaz ko je većinski vlasnik na nekoj od mreža, ne znam ni ja. I dobro, to je imalo dosta pregleda, dosta šerova, i dokumentujem sve to ovako, zaokružim lepo, gde se vidi da je onaj pusti Kinalko većinski vlasnik, debelo većinski vlasnik, nije on malo, nego debelo, kad se to preračuna, to je debelo vlasništvo nad ovim Rio Tintom. I mnogi ljudi su to naravno shvatili, da je to zapravo dokaz. To nisam ja izmislio niti napisao, nego to je izvučeno iz agencija koje se time bave, i gde postoji to upisano vlasništvo. I onda jedan čovjek dole
Jer znaš šta, Aco, on meni kaže ovako, ovo je nemoguće. Kaže on meni da, ovo... Da, realnost je nemoguća. Zato nemoguće. Što se realnost... Jer vidi, ako se realnost protivi njegovom mozgu i strulelom, znači, realnost nije u redu. Da, da. I ja kažem, pazi, ja sad kako, ja se onda izvinim. Svima se izvinim. Ja se izvinjavam svima koji su brata našeg, zna se već i kako se zove, ovaj, ko je ovo vređa i tako da kvari dugo istorijsko prijateljstvo između naša, ne želim nikom više da rušim Sneška i neću do daljnjeg, kao vid samokažnjavanja, objavljivati ništa na ovoj mreži. Zato što sam ja objasnio nešto, odnosno objavio nešto što je činjenično stanje, ali se kosi eto sa nekakvom bajkom, sa nekim umišljajem koje pojedini ljudi imaju. To je jedna stvar. Druga stvar, znaš ti šta se meni jutros desilo? Šta? Jutros ja krenem, nešto zorski krenem dok ne krenu ove vrućine do prodavnice. I budući da otprilike, dobro, to nije baš bilo zorski, ali ajde kažem u ranim prepodnevnim satima, ovaj, budući da je u tom trenutku bio ovaj, onaj protest onih jadnika, jadnih ljudi, onih koji su se, ne znam njih koliko, već 500 okupili tamo ispred Ustavnog suda da protestuju protiv već unapred nam jasne odluke Ustavnog suda, ovaj, sretne me jedan poznanik tu ispred prodavnice i kaže mi, jeli, kaže, jesi gledao, kaže, ovog Jamala? Ja rekao, gledao sam. Kaže, alal vera onom dečku, kaže, kako Španci nađu, kaže, 16 godine ima dečko, onako fenomenalno igra, kaže jo. Ja kažem, slušaj, bre, prijatelju, pa on je taman Španac, koliko sam ja Indijanac. Kakav je čovjek Španac, mislim, otac, ne znam, Marokanac, majka iz ekvatorijalne Gvineje, ako sam dobro vidio. I sad, dobro, sjajan talena dečko, stvarno, osvežio je Evropu. Ja rekao, ba dobro, ovaj, naš, imamo i mi takvih, nego ne mogu stignu na red i tako dalje, i tako dalje. O, idem dalje i ovaj, meni drugi poznanik kaže, jeli šta misliš, kaže, ko će, kaže, da pobedi u finalu? Ja se okrenem, čoveče, vratim se kući, pošao sam do prodavnice, vratim se kući da me još neko ne pita. Ma niko me živi, znači, zašto mi sad pričamo ovde, ćemo da pričamo o fudbalu, ali ćemo... Pa to nije tema uopšte u Srbiji. To nije tema. Jer ja ovaj čitah, jedva prvo nađoh, čoveče, mora se dovijaš da izguglaš da nađeš šta je odluka, kako je ovo. Drugo, još neke ljude kažu to je šansa za Srbiju. Pa onda to imaš informaciju... Rekao, nije. To je njima rekao ovaj opsenar, razumeš? I... Znaš, jer oni su stvarno došli do stanja, da, mislim, da, stvarno neko može da veruje tom čoveku bilo šta, pazi. Ali, jednostavno, oni mu veruju, razumeš? Ne treba tu lamentirati. Znači, narod koji tako se ponaša i tako bira svoju sudbinu, to mu je to. Znači, nema šta da se žališ, ej, ne znam, ovo je, ona je, ovo je, sam si odabrao čoveč. 15 puta ste izlazili na izbore, 15 puta, razumeš, nebitno je, ima neki ljudi što su protiv, za to ste glasali, to ste izabrali, to je to. Fudbal je važniji od litijuma, bit će vam litijum. Da li ćete posle se rađate sa tri ruke, dve glave, 11 prstiju i tako, mislim, kakve to sad veze ima. Onda kad bude to krenulo, vi gledajte fudbal. Mislim, tako. E, a bit će dobri stadioni. Biće odlično. Ja sam, to i hteo, Aco, da predložim za kraj ovog dela naše priče, pošto sam čuo oprečne informacije, te nije to baš toliko veliko nalazište Jadar. A onda vidim, čak je 12. najveće nalazište na svetu. Pa onda čujem, ima više, kaže, ima u Srbiji još više litijuma na jednom mestu. Gde? Bor i Majdanpek. I sad... Kad uhvate lepo liniju, ja sam to hteo da predložim, znači da uhvate lepo od Majevice, pa teraj onda preko Loznice i Jadra, sve do Bora i Majdanpeka, teraj tamo samo, ako da ovaj, kako se zove, nešto... Moraju samo Beograda zaobiđu. Pa to da ne pokvare onaj nacionalni stadion, pusti, on će da izađe... Da ide samo južnije od Beograda, to je bitno.
Jeste, jeste. Da ne pokvare onaj nacionalni stadion, on će da izađe na više od milijardu i da posle ne možemo ni to ovim letećim taksima. Ali ja sam čuo, samo da ti kažem nešto, ja sam čuo da je najveće nalazište, to se krije, tamo baš gde je Beograd na vodi. I tu bi trebalo Rio Tinto da malo prekopa. Tu bi trebalo da prekopa. Jeste. Da i suši. Prema mojim saznanjima, da, ja sam tako čuo, kaže da postoje neka istraživanja švedskih i danskih kompanija i da su najveće nalazišta litijuma zapravo pod dno Beograda na vodi. I mislim da bi trebalo tu da se to uđe u neku analizu i da vidi se... I za kraj samo da kažem da nam slučajno ne oštete taj, to što sam počeo ovaj nacionalni stadion, jer i onako je planirano da se hvataju leteći taksiji ovi što će da dođu, i posle Expa odma će da dođu leteći taksi i tu će da budu i fabrike ovih baterija, odma ga napuniš tu i letiš direktno letećim taksijem, spuštaju te na nacionalni stadion da gledamo svi lepo, Pixi će i dalje da bude selektor, svi će da budu tu, da gledamo lepo fudbal. Pa gledaj, a i neće nam ni više ni trebati putevi zbog tih, oni će to da prekopaju, to će sve da budu rupe, ogromni kopovi, a neće nam biti potrebno ni ono, jer ćemo moći to sve tim letećim taksijem da preletimo te rupe i te kopove. Knjige Srpski pogled na svet, Nije bilo seobe Srba na Balkan, kao i Praistorija Srba, možete naručiti mailom srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga vidite na ekranu, a knjige se šalju post ekspresom. Ono što je najgore od svega jeste toliki nedostatak svesti i nedostatak uopšte, da kažemo, nekakve kritične svesti kod nečega što bi trebalo da se zovu intelektualci. Nebitno je kojom temom se bave. Znači da se bave književnošću, ekonomijom, filozofijom, istorijom, ili ne znam, biologijom, ili i sportom da se bave. Čekaj čoveče, opšte je poznato, to nije stvar ekonomskog znanja, nego stvar opšte kulture, da... ona zemlja koja služi kao rudna sirovinska baza, znači koja se bavi izvozom rude ili sirovog poljoprivrednog proizvoda, što je takođe neka vrsta, možemo da kažemo, rude, možemo tako da ga, jer ga daje zemlja, ta zemlja, ta država koja tako ima privredu, to je najzaostaliji vid privrede koji postoji na kugli zemaljskoj. Znači, to je ono gde kad ti ne treba ekonomista da ti kaže prijatelju, ti si zaostao, tvoja privreda je u katastrofi, znači to je treba da bude stvar opšte kulture. A zašto to nije stvar opšte kulture? Pa zato što mi nemamo nigde tu svest razvijenu, razumeš? Da neko kad izađe da priča recimo o litiju, mi se time ne bavimo, ali ima ljudi koji se time bave permanentno, razumeš, kroz politiku, kroz ovo, kroz ono. Ali oni nikad, recimo, ne fokusiraju taj deo. Da znači, nama niko zapravo nije ponudio, ne znam, fabriku litijuma, fabriku litijumskih baterija, ili da nam ponudi nekakvu, kako da kažem, novu industriju zasnovanu na tom. Ili da proizvodimo kola, recimo, koja će da idu na litijumske baterije, pošto valjda za to se to i radi, tako da bi se istisnula nafta. Cela priča je zapravo o zameni nafte, jel tako, litijumom, jer je to sad nova agenda, jer za Boga nafta nešto, jel tako, zagađuje, a litijum ne zagađuje. Svi znamo, naravno, to nije istina. Mislim, da zagađuju i jedno i drugo svako na svoj način, ovo možda i gore nego ovo i tako dalje. I to je jedna agenda koja je zapravo politička, da bi se nekakav fokus prebacio sa Bliskog istoka, gde su najveće nalazište nafte, pa i iz Rusije, tako, u nekakve druge tako delove sveta, i u tome aktivno učestvuje Kina, pre svega Kina, kao, da kažemo, novo stecište, odnosno jedna država u kojoj se zapravo premestila svetska duboka država. Naravno, ovde nikom ništa nije jasno zašto, zato što se nama fura priča o tome kako nam se oni brane rezoluciju 1244, rezoluciju po kojoj je zapravo Kosovo predato NATO paktu. Mislim, i normalno da je predato kad su vojno ušli, bilo je samo pitanje, je li tako,
momenta kad će upotrebiti neke jače mere, pa se onda došlo dok se došlo. Znači, rezolucija 1244 koja nam se namerno tako i od Rusije i od Kine objašnjava 20 i nešto godina, tako objašnjavaju nam kako nam to čuva Kosovo. Pa kako nam ne sačuva Kosovo, čoveče? Kako nam ne sačuva? Znači, tamo više nema ni jedne funkcije srpske države. Srba ima 5 puta manje nego pre 10 godina, ili 15, ili 20, kad je doneta ta rezolucija, znači, odnosno, ima 10 puta manje Srba, nego što je bilo pre te rezolucije, i pogotovo od kada nas oni čuvaju u Savetu bezbednosti, Rusi i Kinezi, od tog momenta, znači, tamo imamo šta? Samo predaju funkcija državnih Kosovu i imamo iseljavanje Srba. Nema više ništa osim toga. Znači, praktično, ta lažna priča, jer kod radikala, crnorukaca i tih boljševika, a to je jedno isto, od 44. godine to je jedno isto, kod njih je patriotizam uvek unovčiv. Znači, on uvek služi za unovčavanje. Znači, kada iz radikalsko-boljševičkih usta čujete ikakvu patriotsku priču, znajte da iza se valja neki ogroman, kako da kažem sad, da izbegnem zbog YouTube-a, da ne kažem ono na L, nego šapolovina. Recimo, to je, da kažem, ovde lokalni izraz za tu stvar. I kažem, eto, znači, mnogo je bitno da to zamajavanje u Ujedinjenim nacijama, što sa rezolucijom 1244, što sa ovom rezolucijom koje se više niko i ne seća, čoveče, pa ove rezolucije se više niko ne seća, a narod je bio u psihozi, mislili su ono da će otprilike sutra dan kad se donese ta rezolucija, da se sruši ovde, ne znam, spomenik kosovskim junacima, da će tamo, ne znam... Da će svima da nam izraste slovo G ovde. Da, to. I sad pazi, znači, cela ta igranka sa tim rezolucijama služi da bi se resursi, rude i energenti, zemlja i sve ono najvrednije što imamo, predali tim lažnim prijateljima i lažnim saveznicima. Kaže, prijatelja drži bliže sebe, a neprijatelja još bliže. Znači, mi kad imamo neprijatelja, mi znamo kako se prema njemu ophodi i kako ti treba da radiš da bi opstao ovo. A kad imaš lažnog prijatelja, tu ti spasa nema. E, i pošto mi imamo lažne prijatelje, znači, tako prolazimo na Kosovu, i tako prolazimo generalno po svim nacionalnim pitanjima i sada prolazimo i sa ovim litijumom, jer mi imamo lažne prijatelje i, brate, to je cena toga. A šta mi radimo na našim kanalima? Pa mi objašnjavamo kroz istoriju upravo tu priču o lažnim prijateljima, zašto su nam to lažni prijatelji, jer pazi, ovde se ne može nikako amnestirati ruska uloga u raskopavanju Srbije. Zašto? Pa zato što oni na sva usta hvale ovo koji vodi Srbiju, na sva usta ga brane. Kad neko potegne demonstracije protiv njega, oni kažu Majdan, Majdan. Tako? Pa Majdan je možda i šifra za Rio Tinto, znaš, za raskopavanje. Znaš, jer Majdan znači rudnik, ono, znaš. To, Majdan, Majdan. To, evo ga Majdan. Znaš, kao, hoće Majdan, kao. E, i ovaj... Tako da kažem ti, ne može se ni njihova uloga tu, a naše misije čemu su služile? Pa tome da vam prikažemo, ljudi, ovo su nam neprijatelji, a ovo su nam lažni prijatelji. Mislim, daj makar toliko da utuvimo u glavu i da onda kad to znaš, onda, brate, lepo jedno jutro se probudiš, kaže, e, sad će bata od početka da krene i da kaže, ček, a evo, neprijatelju moram to, ali ovo ne moram. A lažnom prijatelju, njemu ne moram ništa. Tako, neću trpim 100 na tom, ali oligarhi i njih par hiljada porodica koje idu tamo još od Krcuna i ekipe i od ovoga, kako se zove, druga marka, njima treba šta? Da oni opstaju na vlasti, da imaju tal od svakog posla, a da, kako se zove, imaju podršku svih tih i neprijatelja i lažnih prijatelja da bi ostajali na vlasti. To je poenta priče, dakle, oligarhija koja rasprodaje zemlju, uzima procenat i reket od rasprodaje zemlje, a jednostavno
time što rasprodaje zemlju, bud zašto, stranim kompanijama, silama i tako dalje, ima njihovu podršku da ostane na vlasti. I to je jedan začarani krug gde je narod prodat, a taj narod pak gleda fudbal. Jeste. A začarani krug se zove srpski svet. Jeste. Eto. E sad, dođe na red i fudbal, a? Pa ili imaš nešto da kažeš? Si gledao ova polufinala? Pa ide, kaži, ti si fudbalski stručnjak. Tebi je otac bio fudbalski trener. Kaži, ko ti je bio otac? Bio je trener godine u ondašnjoj Jugoslaviji i tako dalje, Vlada Milosavljević, ali nebitno to, mislim. Bavio se trenerskim poslom, bio je olimpijski reprezentativac kao golman i tako dalje, one stare Jugoslavije, kad to nije bilo tek onako da budeš, trebao si stvarno da znaš nešto. I, međutim, dobro, to je bilo da bitno da kažeš zato što da ljudi znaju da potičeš iz fudbalske porodice kad pričaš o fudbalu. Jeste, nagledao sam se svega i svačega i naslušao svega i svačega. Mislim, u moje kući se isključivo o fudbalu pričalo. I ja sam svašta nešto čuo, video i ajde deo toga, evo, podelit ću i s vama u ovoj emisiji. Međutim, vez dana nije litijum u Srbiji, naravno. To je samo kod nas. Kod Ludog Ace i Ludog Igora je nekakav vest litiju. I još znači, par ljudi tako... I još par ljudi tako. Sve su to blesavi, onako. Glavna vest je da Pixi ostaje na čelu reprezentacije Srbije. I glavna vest je šta će da se desi, svi to čekaju, šta će se desi u finalu. Da li će, ko što reče Ace, ova jadna, bedna, ova satrta i sapleta, ova Engleska, da osvoji, što me uopšte ne bi čudilo, konačno da osvoje i oni nešto, jer decenijama već pričaju, oni izmislili fudbal, nikako ništa da osvoje jadnici. Ono što je moj utisak posle ovih zadnjih utakmica gde su igrale velike ove imperialne sile, ko po pravilu, jeste da sam bio sudija utakmice Holandija-Engleska, prekinuo bi meč u 60. minutu i rekao, marš kući svi. Svi da idete kući, jer ovo je bruka jedna i sramota za fudbal, bruka za gledaoce, bruka za one koji su učestvovali u toj utakmici. Koja života ti utakmica nije bila za rasterivanje? Svaka. Svaka. Čekaj. Svaka, ajme, kaži jednu, možda su bile dve, tri neke. To što kažeš ti zapravo je rekao, ja sam sad teo da ga citiram, u jednom, inače su mu karakteristični nastupi na konferencijama za medije, prosto novinari koji se kod nas, naših ovih selektora, mislim, ovako ljudi stanu pa ne smeju ništa ni da pitaju jer on će da se naljuti. On će da se naljuti što ga ti uopšte išta pitaš, što si ti uopšte došao na tu konferenciju za novinare da ga nešto pitaš. E, za razliku od naših ovih selektora, bez obzira o kom sportu je reč, nije samo o fudbalu, jer često se takve stvari dešavaju i u košarci, naročito u poslednje vreme, za razliku od njih, Marcelo Bielsa, recimo, koji je sad, ja sam paralelno Aco pratio i u isto vreme kad se igra Euro 2024. Kopa Amerika si pratio. Jeste, igra si Kopa Amerika i čovjek je izašao na konferenciju za novinare, Marcelo Bielsa, inače Argentinac, koji je bio selektor Urugvaja, poznat kao nekog sa nadimkom El Loco, što vam odmah znači da je taj čovjek nešto ima u glavi, jer u današnjem vremenu sve one koje karakterišu kao, ma to su ludaci, ti ljudi verovatno razmišljaju nešto svojim mozgom. Taj čovjek je na konferenciji za novinare rekao, preuzimam svu krivicu za sebe, mi smo u polufinalu Urugvaj je izgubio od Kolumbije, imali smo igrača više 45 minuta drugih, bili smo individualno nadmoćni, Urugvaj je bolja reprezentacija od Kolumbije, ja preuzimam svu krivicu na sebe što se nismo plasirali u finale. E sad, to ne bi bilo toliko baš interesantno, mada je retko sresti čoveka koji će kaže moja je krivica, jer to nismo čuli recimo od Pixija da je išta njegova krivica, koji će tako jasno reći to je moja krivica. Uopšte je retkost u životu danas sresti čoveka koji će vam reći ja sam pogrešio, izvini, jer toga nema, svi su sa ogromnim egom i tako dalje i tako dalje.
Šta je rekao, da sad konačno kažem, jer sam se raspričao tu, a to si otprilike i ti rekao, Marcelo Bielsa. Ovo što se danas nudi, dakle, fudbal je pre svega nastao i namenjen je najsiromašnijem sloju stanovništva. To su ljudi koji, kaže, često gledaju utakmicu praznih stomaka. I ako im vi nudite ovo što je danas fudbal, vi im onda uzimate i zadnju radost u životu. Znači, ti ljudi više nemaju čemu da se raduju i to je bukvalno moj utisak uopšte gledajući evropsko prvenstvo, jeste da je ovo stvarno, ako bi moglo i bez toga da prođe, jer ništa ne bismo izgubili, ni jedna utakmica nije bila vredno pomena sa ovog evropskog prvenstva, jeste da je onaj, što reče ovaj moj komšija, vredno pomena jeste onaj mali klinac iz Španije, jer verovatno smo gledali jednog od prvi smo koji smo sad recimo gledali 2024. godine, jednog klinca koji imao ni punih 17 godina, u subotu, odnosno 13. jula treba da napuni 17 godina, koji će biti velika fudbalska zvezda, Bože zdravlja da mu se ne desi neka povreda. Sve ostalo je potpuno za zaborav. Ne znam, to je moj utisak, kakav je tvoj. Ali pazi, naravno da je potpuno za zaborav, zato što se to pretvorilo u nekakav kao šatro, neki šah, neke kao formacijske kvadratiće, bitke, neke filozofije čovečne, neku, ma kakva kvantna fizika, to je već prevazišlo i tako dalje. A zapravo u konačnom, da kažem, ishodu vidite jedno veliko ništa. Znači, nemate ni šanse, nemate ni golove, nemate ništa. Produžeci 0-0, 1-1, neki penali i tako dalje. Mislim, fascinantno je šta? Da je upravo to najgore prvenstvo, ikada, do sada, bilo najgledanije u Srbiji i da je ono moglo da pokrije medijski gomilu šljama koje ovde zapravo zatrpava elementarni život, koje zatrpava elementarni opstanak ljudi. Dakle, to tako prvenstvo. Što nam govori šta? Da zapravo sadržaj više uopšte nije bitan. Znači, zapravo je uopšte nebitno šta ti nudiš. Bitno je ko ti kaže da je to važno. Jer ako ti to kaže neki lažni autoritet, s neke lažne televizije, znači, pazi, ljudi dalje televiziju obogotvoravaju. Znači, mislilo se da će prosto razvojem alternativnih medija televizija izgubiti tu vrstu, da kažem, značaja. Međutim, mi se sada susrećemo sa jednim, da kažemo, povampirenjem, ali ja mislim da je to samo u Srbiji. Ja mislim da je to samo u Srbiji. Revitalizacija, da. Da, sa povampirenjem zapravo autoriteta televizije, jer ja znam, ono, kad sam par puta gostovao na Happy-u, i ono, sreću me ljudi koji me znaju ceo život, ono, i kao, koji mi se nikad ne javljaju, čoveče, na ulici, koji me zaustavljaju, odjednom su se setili da imamo zajedničke uspomene, pazi, razumeš? Znači, potpuno nebitno, nebitne emisije, nebitna tema, nebitne gostovanje i tako dalje, razumeš? Mislim, dakle, u Srbiji imamo povampirenje tog autoritarnog sistema, autoritarnog poretka, jer samo u teškom autoritarnom poretku, znači ne autoritativnom, nego autoritarnom, ovde je sad sve problem, svaka reč, toliko su ljudi, mislim, ajde sada ne pričam, ali svaku reč moraš, znaš ono, kad kažeš neki izraz, pa moraš, mora vujaklija da ti zasvetli ovde pored i kao šta znači, šta si u stvari rekao. Sačuvaj Bože, znači dok smo došli, mislim što mi znamo, apropo i YouTube-a koji je promenio algoritam, pa onda jedna reč ako, pa ne razume se šta si rekao, i tako dalje. Ovi pasaži su stvarno preširoki, ali ne znam na kraju ni šta sam počeo, znaš da pričam, mislim, znam šta pa zar sam je bitno šta? A zar je bitno šta pričam? Jer ako neko može da sluša Vulina kako promoviše srpski svet, pa zar je bitno da ja dovršim rečenicu? Ja bi mogao da ispričam rečenicu bez subjekta i bez predikta koja je realnija i bolja od toga da ti Vulin pravi srpski svet. Šta će meni subjekat i predikat? Znači, da dovršim u priču. Taj autoritarni sistem, taj autoritarni poredak, zapravo, kako se zove, je doveo dotle, znaš, da to glavno glasilo velikog brata, taj veliki, tako, ekran
sa koga se on obraća, zapravo sada dobija novu dimenziju i sada kada vam taj veliki ekran kaže fudbal je važan, idite kupite pivo. Znači ja sam ponovo viđao znači ljude kao nekad, znaš, kad se stvarno igralo nešto veliko, važno i tako dalje, koji onako sa entuzijazmom 10 minuta pre utakmicu 10 do 9 ono kupuju 12 piva. Znači opet vidiš te, znaš, ono, čudi me da nije, verovatno je bilo povećena prodaja i velikih plazmi, onih televizora i tako dalje. Znači, sigur. Jednostavno, tebi je autoritet države rekao, ovi sad će, proglasit će nas genocidni, mi ćemo biti, ti veruješ. Rezolucija 1244 čuva Kosovo, čuva Kosovo. Nema Kosova, više nema ga nigde, nikoga ne pominje, nema više ni Srba, nema više ničeg srpskog tamo. Šta ima veze? Rezolucija 1244 je tu i Kinezi sa rezolucijom i Rusi i 1244 i šta će nama Kosovo, šta će nama Pećka patrijaršija, mi imamo rezoluciju 1244 i Ruse koji brane to. Tako, ne treba nama ni Pećka, ma ne treba nam ni Deča, ni ništa, mi imamo rezoluciju 1244, razumeš? Tako isto ovo, fudbal je važan i to ti kaže televizor i ti gledaš i nema golova, nema veze, fudbal je važan. I ti gledaš... Najvažnije, najvažnije. I... Fudbal je najvažniji. Fudbal je najvažniji. Jer mi nismo, ja sad citiram reči velikog vođe, ne smemo dozvoliti, u redu je da mi budemo iza, ne znam, Engleske, Nemačke, Holandije, pojma nemam koga već. I za koga ne smemo, i za koga ne smemo. Da dozvolimo da bude... Kako? I za koga ne smemo da budemo. Iza Gruzije, Slovenije i tako dalje. Ali bili smo. Sticajem nesrećnih okolnosti. Tačno je do duše da smo mi dali jedan gol, ali nismo mnogo ni primili. Da, tačno. Pa da, i ne samo to, nego sada ako Englezi budu osvojili, mi smo zapravo izgubili samo od prvaka Evrope, razumeš? Mi smo treći. Mi smo treći. Treći smo onda. Pa da. Treći. I Engleska, Španija, pa mi, jer mi smo izgubili samo od Engleske. Jeste. Drugi niko... A Španija nije priznala... Čekaj, jel nas neko pobedio drugi? Nije. Nije. Jel nas samo Englezi pobedili? Pa znači mi smo treći. Treći. Čak može da se desi da mi budemo i drugi, jer Španija, sećaš se, nije priznala... O, kako se zove, ja mislim, ali oni nisu još uvijek priznali Kosovo. Nisu. Neka budu onda oni drugi. Mi ćemo treći. Da. A naši Mađari četvrti. Mađari će da budu četvrti, da, da. Naši. Naši Mađari, da. Mađari četvrti. Ali, mi smo zapravo već sad drugi. Zato što ako Englezi pobede, nismo drugi. Mi smo sad već treći, izvini. Sad smo već treći, ali možemo da budemo drugi. Jer ako Englezi pobede Špance sa 2-0, nas su pobedili samo sa 1-0, znači Španci su treći, a mi smo drugi. Logično, bravo. A mi smo bravo. Drugi. Bravo, bravo, bravo. Nego što ne, Mađari sad, moraju četvrti da stanu. To mi nije mi nikako to, naši Mađari. I zato Pixi ostaje selektor, ti to nisi ništa razumao. Jer čekao je Vučić, u stvari, on je čekao da vidi koji će da budu Englezi. Kad je vidio da su ušli u finale, on je rekao, pa čoveče, ti si osvojio medalju, ti si već, imaš treće mesto u džepu, a drugo čekamo ako bude bolje gol razlika. Jeste. Još da je od starta bilo ono rešeno pitanje vezano za odela. Za odela, ono što su nam šili Italijani, pa se nisu svideli ovim naši, ne znam, Italijani da sašiju dobro. Neko odela vrednosti tipa 350.000 evra. Dobro, naš, to je Pixi procenio kakav je kroj. Da. On je, vato je meru svima futbalerima, ono, znaš, niz nogavicu im merio svima. Jeste. I gore i iznad, malo nogavica, znači gore, pipao svima. I skrojio im ga, baš. Da. Jel, Jaco, da te pitam im sad stvarno, pa kako si ti video ovo, uspeh naš ili nije? Jel treba bude smenjen kratko, te pitam, pa mi kratko reci. Da bude smenjen kad osvojio treće, ima u džepu i čekamo drugo mesto. Kako da... Sad smo pozvati. Ali stvarno sad, bez šale. Stvarno ti kažem, čovječ. Čekaj, ja sam gledao sam nešto. U ovakvoj državi, Pixi je jedini mogući i idealni selektor. Znači, arogantan, znači, bahat,
znači ne prihvata nikakvu svoju odgovornost, satire upropašćava sve što mu daju kao mogućnost. Pazi, on je nama toliko nabio na nos kako je on prvi koji se kvalifikuo, a ne kaže da je to učinio na evropskom prvenstvu da ima 8 više reprezentacija nego pre. Znači 8 više. Tako, nisi se ti kvalifikovao u 16, nego u 24 čoveče. U 24 se kvalifikuje i Gruzija, i Slovačka, i Slovenija. Pa šta, to su kao neke vele sile, pa si sad kao ti si ušao među Rumune, Gruzine, Slovaki, ti si kao se umešao u tu A klasu, ne razumem. Čoveče, pa to je stvarno, mislim, ali to je idealan selektor. Idealan selektor za Srbiju. Ja mislim da bi njemu trebalo dati doživotni ugovor, odnosno dogod je Vučić na vlasti da Piksi bude selektor. Ja sam isto to hteo da predložim. Ja sam vidio neko licitiranje, te ne znam, Joakim Lev, te strani stručnjak, te pominjali i onog, još jednog Nemca, ne mogu da se setim sad, odavno je čovek, Magat, odavno je čovek prestao da bude čak i trener, a kao igrača ga se više niko i ne seća. Taj Magat bi pa bio dobar, znaš, ako nešto slučajno se Pixiju desi, ne znam, da dobije neki bolji ugovor, znaš, da mu daju, na primer, šta ja znam, tamo negde u Saudijskoj Arabiji da vodi nešto. A taj Magat bi bio dobar, pošto više ništa ne vodi, jer onda, znaš, takvi ljudi koji ništa ne vode, oni zapravo rade za malo para, ovi bi mogli da mu naprave jedan mnogo dobar ugovor, recimo na 2,5 miliona evra godišnje, i onda da stave 2 miliona sebi, pola miliona njemu, taj bi bio, mu. To bi bilo fali? Najbolje, brate. Pa on ima čovjek i penziju i sve, šta će njemu više od pola miliona? Njemu dovoljno i 200.000 godišnje, a 2 miliona i 300 neko vi stave u džep. Jes. I znaš šta, kad pogledaš ti, Pixi je stvarno napravio ogroman uspeh. Ogroman uspeh je napravio, smo, da. Kvalifikovali smo se za svetsko prvenstvo, kvalifikovali smo se za evropsko. Uzgred nije smenjen, jer kod nas je običaj bio jedno vreme, ako se sećaš, kad se neko kvalifikuje za svetsko prvenstvo, njega smene. Da, Muslin, ko Muslina. Antić je ono ludilo. Da. Pa da bome, oni te smene, to šta sad, šta radiš ti. Tako da je Pixi u svakom smislu napravio jedan sjajan uspeh, i fudbalski i svoj lični, i sve najbolje. Šta drugo da kažem? Da. Pa dobro, meni je najvažnije to što je on već osvojio treće mesto, a čekamo drugo. I predlažem... a kad smo već, kad smo već, Aco, kod trećeg mesta, jel ti znaš ovo, ajde, stigo smo i do te priče o ovom... Najvažnija priča o Montevideo. Jeste, da li smo osvojili treće mesto ili nismo? Niko ne zna to. Niko ne zna. Bilo je informacija, i to čak iz FIFA, da je utakmica za treće mesto između nas i Amerikanaca igrana i da smo mi pobedili nešto 3-1, ali posle toga je, ne znam, nekoliko decenija kasnije ili godina kasnije, došla je informacija da ta utakmica zapravo nikad nije igrana, i pošto smo mi imali valjda 7-7 gol razliku, a Amerikanci su imali 8-7, da su oni osvojili treće mesto, a mi smo bili četvrti, iako smo mi u polufinalu izgubili od svetskog prvaka budućeg Urugvaja. Tad nije bilo ovakvog načina bodovanja, ovo kao što ti pričaš, ko izgubi od prvaka, on je drugi odmah. Da, sad je taj način bodovanja je uveden, znaš kad? Juče. Kad smo mi ispali sa prvenstva, odmah je to uvedeno, znaš. Da, bav. Ali to je uvedeno samo u ovoj psihotičnoj svesti srpskog sveta. Samo kod nas važi. Da. Samo kod nas. Ne važi ovako, nego samo kod nas. Važi kod nas. Savezu. Kod nas važi dok ne popiješ litijum karbonat. Knjige Srpski pogled na svet, Nije bilo seobe Srba na Balkan, kao i Praistorija Srba, možete naručiti mailom srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga vidite na ekranu, a knjige se šalju post ekspresom. Čekaj da te pitam, jesi gledao ti film Montevideo, Bog te video? Nisam. Nisam ni ja. Ali sam gledao onako, kako bih rekao, gledao sam delove tog filma, uspeo sam gledao, jer nisam ljubitelj, iskren da budem, neke naše kinematografije, nemam živce za to.
i ovaj, ja sam gledao delove tog filma i budući da sam izučavao, ti sam znaš da sam se bavio i istorijom fudbala posebno, a i istorijom sporta našeg, ovaj, shvatio sam da tu ima mnogo neistina, ali dobro. Ono na čemu bi ljudima odao priznanje ekipi Montevidea jeste to što su onih 15 minuta, otprilike su u filmu radi 15 minuta o fudbalu. Sve ostalo su ljubavni trougli, četvorougli, pa, dvougli, dobro, čekaj, ko čekaj, koga čekaj, voli ove žene. Da smo i mi uradili sad, vidiš i to, i mi smo rekli da je fudbal važno u litijuma, posetili smo poslednjih 15 minuta. Jeste. Jeste. I ovaj, da bi nabro, ja to razumem, da bi glumice glumile u filmovima, ne može samo da glume muškarci, ali dobro. Kažem, u tih 15 minuta, fenomenalno izmontirane scene fudbala. Fenomenalno. Zašto to kažem? Zato što sam ja prisustvovao u utakmici u to vreme 2011. čini mi se, kad je tek ono bio taj, ovaj, kako se zove, a zašto mi uopšte pričamo o Montevideu? Pa zato što je turnir fudbalski u Montevideu 1930. godine počeo ovaj, baš 13. jula. E sad, 2011. je u Ribarskoj banji na čuvenim sportskim terenima za mali fudbal ovaj, odigrana utakmica između članova, ne znam koji je bio na drugoj strani, a ovamo su bili ovaj, glumačka ekipa filma Montevideo i to u kompletnom sastavu došli i ovaj što i i Biković i ovi svi što su igrali i Mošu, Tirketa i tako dalje i tako dalje. Milutinca i ono. Jeste. I golman je došao i te, Jakšić, da, taj mislim, Jakšić navodno. I skupile se pune tribine, naš, jer naš narod ne može, on i dan danas, on misli da je ovaj Žutić, ovaj glumac, da je on car Lazar u stvari. I da je car Lazar... I da je Marko Nikolić Karađorđe. A? I da je Marko Nikolić Karađorđe. Jeste da je Marko Nikolić Karađorđe i da je ono što izgovara Žutić, zapravo car Lazar izgovara u Kosovo. E, tako i ovde su oni mislili da su ovi ljudi velemajstori futbola, bre, igrali u Urugvaju, bre, to je ta naša reprezentacija. Jao, majko, kad su oni izašli na teren, ja sam odmah video po trku da ne da nisu igrali futbol, nego verovatno nikad pojedini nisu ni potrčali u životu. Mene, otprilike u trećem minutu sam napustio, jer mi je bilo... Znaš, on, znate ono kad gledaš nešto, ne, gledaš neki film pa te bude sramota, pa ovako... A još ja treba da izvestim sa tog sportskog događaja, s tog spektaka. kako je jedan naš zajednički prijatelj to volao da nazove. Ja ne znam šta da kažem, čoveče, mislim, ajde sve, došli ste u redu, nemoj da igrate fudbal nikad više. E, tako sam, zbog svega toga što sam video na delu, zaista sam se divio montažeru, pre svega, koji je uspio i snimateljima koji su uspeli, na kraju krajeva i režiseru, Bjelogrlić je režiser tog filma, on je bio i ovaj, to mu je valjda prvenac, kako su oni sve to uspeli da slože. Međutim, sama poruka, Aco, tog filma je mnogo dobra. Poruka je ono što i danas poruka. Šta sve mogu Srbi kad se slože? Ue, e, znaš? Pa gledaj, jer u toj ekipi, ja sam izučavao, u toj ekipi bilo je mnogo interesantnih likova. Recimo, bilo je simpatizera komunista, to je bio ovaj Milutinac i Jakšić, golman. Pa je bilo nekih koji su posle bili policajci, pa su otišli, prebegli su, kad za vreme rata su bili policajci, pa su otišli u Australiju. Pa je bilo neki koji su bili profesionalni fudbaleri, znači svih i skoro svih struktura je bilo iz svake oblasti, ono, i kad su oni, eto, postali jedan tim, kad su počeli da dišu kao jedno, oni su tamo napravili podvig u Urugvaju i pobedili su i Brazil, koji doduše nije igrao, ovaj, nije to bila cela ekipa Brazila, to je bio samo ovaj deo Brazila, otprilike je ona država, odnosno grad Rio de Janeiro, ali nema veze, pobedili smo Brazil 2-1. I šta sad kažeš? Pa ništa, kažem da bi svet bio lepši, da uopšte nismo ništa slušali od toga što si sad ispričao. Da bi svet bio bolje mesto za život. E, a zašto sam ja šteo da ti ispričam jednako je važno kao ovo? Ja mnogo volim takve priče, samo ne volim ovako, vezan sam ovim kablom, nervira me i treba gledam u kameru i to, inače ja bih više volio takve priče da slušam. E, ima tu jedan lik koji je onako malo neispričana priča, to je taj takozvani Ivica Bek.
ali on i nije bio mnogo interesantan zato što se on u tu našu sve srpsku priču, kad se Srbi slažu, uopšte zapravo i ne uklapa. Jer mu je otac bio Nemac, a majka mu je bila Čehinja. I on je sticajem okolnosti što su oboje pobegli ili prebegli, igrao za našu reprezentaciju. A znaš šta, taj Ivica Beg bi ovoj našoj reprezentaciji mnogo dobro došao. Zašto? Zato što je čovjek na 50 utakmica dao 51 gol za reprezentaciju. I završio u Francusku kao slavni fudbaler. Čekaj, da te pitam sad, jel to pričaš sad o glumcu? Ne, Ivica Beg je originalni fudbaler koji je zaista nastupao u to vreme. Svi pričaju o Moši i Tirketu, razumeš? A niko ne priča o Ivici Begu, zato što je on nemačko-češkog porekla i da je on čovek dao 51 gol na 50 utakmica za reprezentaciju, čoveče, Bože, znači... Nema reči o njemu. Na svakoj utakmici dao gol. E, šta je sad još tu zanimljivo? Dobro, neću sad da ti pričam. Teo sam za onog sudiju Gugulovića, ali baš smo se raspričali. To ću nekom drugom prilikom, ako ikad uzmemo kao temu fudbal, da ispričam našim ljudima šta je fudbal bio i tamo 70-ih godina, a ne nekmo li sad. Sad se pretvorio... To možeš da ideš kod onog našeg prijatelja sa Arene Sport, da ti sredi gostovanje tamo na areni. I, kako se zove, da malo pričaš o sudiji Guguloviću. Sudija Gugulović? Da. Dobro. Ja verujem da oni plaču za tako... Jasne, ja sam ih hteo da se preporučim, da, čak imam i naslov. Pa slušaj, gledaj naslov. Pa gledaj naslov, čovječe. Slučaj sudije Gugulović. E, hoćeš nešto kažeš za kraj? Pa šta da kažem posle ovakve briljantne observacije, ekspertize o Ivici Beku i o glumačkoj ekipi iz Montevideo, Boktevideo u Ribarskoj banji. Šta da pričam posle toga, zvrate, to je realno u ovakvom okruženju u kome mi bitišemo i živimo, mislim, najbolji zaključak ove emisije. Eto, time ćemo i završiti ovu našu priču, a slučaj sudije Gugulovića za sad će ostati samo naša tajna, možda je nekad ispričam ako budem bio dobre volje. Knjige Aleksandra Šargića promenile su pogled na srpsku istoriju i etnologiju. Knjige Nije bilo seobe Srba na Balkan, Srpski pogled na svet i praistorija Srba pružaju niz kritičkih dokaza koji pobijaju laži o našem poreklu, starosti srpskog jezika i običaja i daju realnu sliku istorijskih izvora umesto nametnute paradigme o narodu bez korena. Knjige se naručuju putem maila srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga možete videti na vašim ekranima, a na mail je potrebno poslati ime, prezime, adresu, grad i kontakt telefon, jer se knjige šalju post ekspresom.